Sad se kupi to gozu da visi, ja moram šutiti. Neće očekati, ja ću u bok. A? Ja ću za bok. Onda staviš klik da graš, da paradaj. I ona ide u stup. Jasne, samo da nije metalno, nije željezno. I ove i ove crstvenjaka. Sve je isto. A kak sad ova, kako ova lič je ono što je? Pa ova mi u plasteniku bila. Ova je napolju. I ova će ti biti za 15 dana ovako. Pero, ja ću ovdje imati. To mi je samo ostalo. Ovo sam prvi put vidio u životu, ovo sad vidim. Ja, ali ovo je sto imaš sadnice, nije odjezni. To je na cijemu. Evo, pa vidim i ovo, evo, šta je ovo? Tu, sa i one se pikira i onda dole, da visi. Kako dole? Pa Marka mi je...